90-ih i velika rasprava onda to je akademik Brozović, Latvija i Letonija. Nina, ti si sve obišla? Mi smo već jutro tu bili i već prije. Da, mi smo već. Čekaj, ali jeste, nije bilo... Jesam, i utorak, ali isto smo protestirali. I sinoć smo bili. I sinoć smo bili na koncertu, da. Super je, dobro. Ranko pa ne... Bio je Zagorke. I Petra Kodelja zbog. Sve, zalična, sve zaokružuje. Sve zaokružuje.